Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1090. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Kakve probleme su imali proizvođači futoškog kupusa ove godine? Zašto je ovih dana u ataru sela Begeč gužva kao na autoputu u vreme letnje sezone? Zbog čega jedan od najvećih stočara zapadne Srbije ne misli da je otkupna cena krucijalni problem mlečnog govedarstva? Svake godine, od kraja oktobra pa do duboko u novembar, Futog postaje centar sveta za sve one koji vole da sami ostave kupus za zimnicu. Pokraj puta mnoštvo prikolica sa kupusom, od kojih najveći broj posjeduje sertifikat udruženja Futoški kupus, što je i garancija da se kupuje originalan proizvod. Svake godine se vodi borba protiv plagijatora, mada niko nema ništa protiv da se prodaju i hibridi, ali ne pod firmom Futoškog kupusa. Zaštita geografskog porekla je značajno pomerila stvari sa mrtve tačke za proizvođače, mada prodaja i dalje zavisi od nekih drugih faktora, pa je različita od godine do godine. Gazdinstvo Latinović tradicionalno proizvodi kupus. Futoški kupus se gaji na parceli od 1 hektara, a hibridni je na 5 hektara, ali se to jasno razgraničava. Takođe proizvode šargarepu na 10 i krompir na 2 jutra. U plasteniku odnedavno za sopstvene potrebe proizvode rasad kupusa, tako da od početka kontrolišu proizvodnju. Našem domaćinu u poslednje vreme ne samo da pomaže sin, već i preuzima kompletnu proizvodnju, a stariji Latinović je tu da mu pomogne u sezoni kada treba iskustva da se posao završi. Posebno ove godine koja nije išla na ruku proizvođačima povrća. Bila je teška sama ove godine priprema zemljišta. Mi smo ovde na ovu parcelu bacili oko 60 tona stajnjaka. I povrali smo tu parcelu i mi smo morali da navodnjavamo praznu zemlju da bi mogli da usitnimo, da je pripremamo za sadnju kupusa. Pa kad smo zasadili kupus, pa smo ponovo kvasili i onda su krenule toliko velike vrućine da mi uopšte nismo gasili agregate, to non stop su kvasili dok se biljka ne raširi, dok ne zatvori zemlju. Tako da smo jako velike troškove ove godine imali u navodnjavanju. Ove godine samo na navodnjavanje procene su da je dato oko 2 miliona dinara. Kada se tome dodaju ostali troškovi od goriva preko semena, đubriva do sredstava za zaštitu i još ponešto jer je u sve nedaće Futog zadesio u par navrata i grad, onda se tek da zaključiti koliko je bila teška godina za proizvodnju. To je posledica ovog zadnjeg grada, to je bilo pre 15 dana, 20. To je posledica. A gde je bila već formirana glavica, gde je grad udario, ona već raspršava se. A prvi grad smo imali u avgustu mesecu i on je dosta oštetio i usporio je razvoj sa same biljke. Tako da i vegetacija sad malo i kasnije ove godine zbog grada. Zaostatak u razvoju se nadoknađuje u poslednjih nekoliko nedelja miholjskog leta i solidnih dnevnih temperatura, pa su brojni proizvođači malo odahnuli jer će na kraju sezone popraviti rod, a i kvalitet. Pa ide nam na ruku ovo vreme. Ide zato što on sada je formirao tu glavicu svoju i sad nabija je da bude malo težinu dobija sad. Znači mi smo ovih pre 2 dana smo ovu parcelu navodnjavali. Sad smo sisteme preneli na druge parcele i nikad ne sećam se da smo to tako nekad navodnjavali. Evo sad će novembar mesec, još malo, da je toliko suva zemlja. Septembar je eto bio kišovit, ali ovo sad kako je zasušilo, ja kažem neće biti ništa od kupusa ako ne budemo navodnjavali. Evo sad krenuli su Futožani, svi navodnjavaju kupusa. Seča septembarskog kupusa je završena, a sada već počinje i Futoški da se skida. Najveći problem u ovom trenutku u Futogu je radna snaga. Jedna porodica sama teško može da iznese taj posao. Evo sad odemo u selo u kafić, sedi njih 20 mladih i da ih zoveš da dođu da rade,
nemaju volju. Evo sad je satnica 300-350 dinara i može da se radi kogod ko će, ali radije će oni da sedaju u kafiću tamo i da časkaju. Kod nas su sad babe najtraženije žene. Sad je otimačina za njih da ih dovedemo da... A sve su i one već boležive, tako da to teško da se može naći, vidjet ćemo šta ćemo. Zbog nedostatka radne snage, Latinovići su izlaz našli u kupovini mehanizacije, gde god je to moguće, pa su nabavili kombajn za šargarepu, bar tu da ne zavise od tuđe volje. Sin je digao kredit kod banke i morao je. Tako da ubrzamo i da se to što pre skloni dok je lepo vreme, mi to dosta i lagerujemo u hladnjaču i tako da. Ako nas uvati nevreme loše i to, a ona ostane u njivi, to opet mi to nije dobro. Tako da, sa tim kombajnom dosta smo zadovoljni kako da za sad radi i brzo se to vadi i lageruje, da. Računica je da bi samo ove sezone za šargarepu dali blizu 20.000 evra na nadnice, tako da će se kombajn vrlo brzo isplatiti. Osim kombajna, Latinovići su uložili u sistem za navodnjavanje šargarepe kap po kap, što je dalo odlične rezultate. Jednu, dve godine smo išli navodnjavanje sa prskalicama i sa tifonima, i međutim to dosta sabije tu samu biljku i sabije to semenku, i tako da ovo se dobro pokazalo kap po kap. Drugo što nam je država isto, ministarstvo izašlo u susret, pa nam daju povraćaj za te trake do 50% kad se konkuriše. Tako da bi sad trebalo još malo, čim se izađe konkurs, konkurisati za sledeću godinu da imamo spremno trake. Sad smo pričali pre neki dan isto da bi mogli do godine da krenemo kap po kap i sa navodnjavanjem kukuruza. Jer to su već neki počeli da rade i tako da su ljudi zadovoljni i imaju solidan prinos. Trake su dobre. Mašina koja seje mrkvu, ona odmah i postavlja traku. Znači, nama ostaje samo da povežemo te krajeve i puštamo u navodnjavanje. U Futogu su s druge strane stigli i prvi kombajni za kupus, i veliki proizvođači koji se bave i preradom već su ih nabavili. Koristi za njih i za ostale, jer su sada oslobodili dobar deo inače skromne ponude radne snage za seču kupusa kod manjih proizvođača. Ni ti, uslovno rečeno, manji proizvođači ne bi morali da se muče kada bi se nekoliko njih dogovorilo, osnovalo zadrugu i nabavilo šta im treba, pa zašto ne i kombajn za kupus. Ja im govorim u zadnjih 2-3 godine da se dogovore da sednu njih 4-5 da napravi jednu zadrugu, i pošto su svi bave sa povrćem, svih petorica. I svi su mladi momci, vredni, ali oni se još nekako tu ćute, ništa se ne izjašnjavaju. Nekako, da li se još uvek nešto plaše, da će uspeti, neće uspeti, da kako će proći i tako, znaš. Ovako sad, i teže ide prodaja. Ipak, ja njima kažem, formirajte zadrugu i spremte čoveka koji će nuditi vašu robu i tako da će, lakše ćete i vi plasirati robu i tako. Ova godina neće biti upamćena po visokim prinosima kupusa, ali će biti kvalitetne robe za tržište sa svim dovoljno. Pitanje je da li će proizvođači koji su imali, kao što smo čuli, baš velika ulaganja u proizvodnju, moći da isplate sve to i nešto još i zarade. Futoškog kupusa ovde na ovoj moje parceli neće biti nešto koliko smo očekivali prinos, ali ja se nadam do godine da će tu imati bolji prinos, zato što ove godine taj stanjak koji smo bacili nije on sad dao ono sve svoje. Tek će do godine biti tu dobar prinos. Ovu ćemo zemlju odmarati
na jesen kad poorimo do jula meseca do rasadnje, tako da ćemo je non stop kultivirati, tako mislim da će ona tek sljedeće godine dati onaj maksimum svoj. Znači mi i sad na jesen moramo ostaviti jednu određenu svotu novca za do godine da možemo startovati i sa hemijom i sa đubrem, to još najbolje je ono kad se u jesen kupi i hemija i kad se kupi đubre, to onda već malo se lakše startuje na proleće. Dosta je otišla cena gore đubrivu, otišla je hemija, otišla je dosta nafta, a sad kupus smo prošle godine, ovaj futoški smo prodavao sam ga u Novom Sadu po 80 dinara. Mislim da će i ove godine ta cena se zadržati. Naš sagovornik kupus prodaje u Novom Sadu već desetak godina na istom mestu. Ljudi su navikli i što je bitnije stekli poverenje da će uvek dobiti pravi futoški kupus. Pozivi su već počeli i naručuju se i količine i dogovara vreme isporuke. Novosađani znaju šta je hibrid, šta je futoški kupus, međutim u Beogradu se ne zna. Jer ovde dolaze nakupci s kamionima, kupuju te teške hibride kupusa. Ja sam gledao natpis u kamionu, napisao futoški kupus. I on kaže, otkud oni znaju, je li futoški ili nije, znaš, i tako podvaljuju ljude. Dosta me zove građana iz Beograda, interesuju se za ovaj naš kupus futoški. Zvao sam njih dosta s kojima sam kontaktirao da dođu u 5. novembra na Kupusijadu, da obiđu manifestaciju i da usput kupe kupus sebi. Eto, poziv važi za sve zainteresovane da tog dana posede futog i da spoje, što bi se kazalo, i lepo i korisno. Već smo duboko zagazili u jesen, a vremenski uslovi su i dalje letni. To prija svima nama, pa i kućnim budžetima, odvojenim za grejnu sezonu. Ali sa ovim lepim danima najviše raduju poljoprivrednici koji trenutno sa njiva ubiru plodove svog rada ili pripremaju parcele za narednu sezonu. U ataru Bačkog sela Begeč trenutno sve vrvi od kombajna i druge mehanizacije, jer je u toku najvažniji posao u godini, vađenje šargarepe, po kojoj je ovo mesto nadaleko poznato. Na sajtu zemljoradničke zadruge Begečki povrtari, koja okuplja ovdašnje proizvođače šargarepe, stoji informacija da samo ovo selo proizvodi godišnje više mrkve nego cijela Mađarska, na primjer, i po tome se može zaključiti koliko su Begečani duboko i ozbiljno zagazili u produkciju ovog traženog povrća. Nekada je ovu kulturu na svojim imanjima gajila svaka kuća u selu, ali su ova surova vremena globalne ekonomije mnoge male proizvođače izbacila iz tržišne utakmice, jer prosto nisu mogli da isprate sve zahtevniju i skuplju proizvodnju. Te se sada u Begeču bukvalno 7-8 porodica profesionalno bavi uzgojem ove povrtarske kulture, ali na daleko većim površinama. Jedan od onih koji je shvatio imperativ ulagati ili propasti bio i mladi master zaštite bilja Đorđe Pavkov, koji je sa svojim drugom ozbiljno ušao u ovaj sve zahtevniji posao. Roditelji moji, oni su se bavili poljoprivredom, ali na malo nižem nivou i malo manje su radili. I posle smo ja i jedan drugar počeli to zajedno da radimo, ovako pomalo, pa smo svake godine povećavali, pa smo u jednom momentu shvatili da moramo da uđemo u neke ozbiljnije kredite i da kupimo te mašine i traktore koji su nam neophodni za ovu proizvodnju i da krenemo profesionalno da se bavimo sa tim. Znači, kao i u svakom drugom poslu, početak je bio izuzetno težak, susretali smo se sa mnogo problema, počevši od same proizvodnje pa do plasmana, prodaje, radnika. To sam, mogu slobodno reći da smo to sad donekle već prevazišli te neke početničke probleme, već smo ih pomalo i pozaboravljali, ali činjenica je u to da je posao izuzetno težak, naporan i da mora mnogo truda i pažnje u radu i volje čovjek mora da ima da bi uopšte opstao u ovom poslu. Sada Đorđe zajedno sa svojim ortakom gaji šargarepu, ali i još nekoliko povrtarskih kultura na impresivnim površinama sa kojih se ubiru dve žetve godišnje.
Pa što se povrća tiče, radimo šargarepu i krompir, koji gledamo da prodamo kao mladi krompir, da bi na tim istim parcelama, u zavisnosti od godine i potreba naših, posejali ponovo šargarepu ili radili neku drugu kulturu, obično kukuruz sejemo na krompirište, ili čak dešava se da možemo i kupus da stavimo u zavisnosti od godine. Znači, akcenat stavljamo na proizvodnju šargarepe, to nam je broj jedan. Neka površina, ja i kolega zajedno radimo neke 80-90 jutara u toku čitave godine. Prva setva kreće negde u februaru, u zavisnosti od uslova u datoj godini, da li 15. da li 20. ili malo čak i kasnije, neka, to su neke prve setve. I onda u toku godine, bukvalno sukcesivno, na neke 2 do 3 nedelje sejemo nekoliko jutara, da bi zadnja setva bila negde do 25. jula, posle 25. jula više nema smisla u ovim našim agroekološkim uslovima sejati. Do pre 10 godina mrkva se gajala uz pomoć manjih traktora dovoljnih za obradu zemljišta, vadila ručno, a zalivala tifonima. Sada se već prilikom setve duž redova polažu i trake za navodnjavanje kap po kap, male traktore su zamenile moćne mašine sa 150 konjskih snaga, a sve veći deficit radne snage naterao je begečke povrtare da masovno kupuju kombajne za vađanje šargarepe. Sve to košta bukvalno džak para, ali se i na ne tako duge staze isplati. Prosto je sad i nezamislivo kako smo mi to nekad radili bez tih kombajna i bez tih mašina. Sad je prosto nemoguće. Nemoguće je uopšte naći radnu snagu, bilo kakvu, kvalitetnu, nekvalitetnu. Uopšte ljudi više ne postoji uopšte da se nađu. Tako da smo mi počeli da kupili smo neke male vučene kombajne i sada se nadamo da ćemo preko IPARD-a ostvariti te subvencije, to je sve smo dobili rješenje. Sad samo treba da ostvarimo, da dobijemo te kredite koji su nam potrebni, da kupimo tu neku samohodnu veliku vadilicu sa dva reda, koja vadi dva reda. To će nam biti neka odskočna daska po nekom moje proceni, to će nam omogućiti neki novi nivo proizvodnje, omogućit će nam možda malo i da povećamo površinu, a isto tako problem je recimo kod nas koji se javlja, jer nama je vađanje, to je kampanja vađanja šargarepe je u jesen, to je nam je najvažniji period kad mi vadimo tu neku kasnu jesen, tamo negde čak i novembar mesec nas zahvata, kada vadimo za lager u hladnjače, kada stavljamo. Pa često se desi da nemamo mnogo lepih dana da te poslove odradimo. Zato nam je potrebna ta jedna mašina koja može brzo, kvalitetno da odradi taj posao i da kada odradimo taj posao više ne gledamo da li će biti kiše, snijega i šta će se dešavati kasnije. Znači ta mašina, bukvalno, ako se zadesi jedna godina tako da nam da malo lepih dana za vađanje, može da se isplati jako brzo, to jest ne možemo uopšte govoriti o isplativosti, nego o prosto nemogućnosti rada bez takve jedne mašine. Da kažemo i to da kombajn koji u domaćinstvo Pavkova stiže preko IPARD-a košta preko 400.000 evra. A ako ste mislili da je investiranje u mehanizaciju jedini finansijski napor koji moraju da naprave ovi ozbiljni povrtari, onda ste se prevarili. Jer kad se sva ta silna roba skine sa njiva, treba je negde uskladištiti i ispakovati, što opet zahteva nove investicije. Što se tiče skladišnog prostora, tu imamo izgrađene neke 4 hladnjačice, kapaciteta nekih 200-300 tona jedna hladnjača. I to sad u toku godine mi tu hladnjaču koristimo, sada ovako kada je lepo vreme mi navadimo nekih 20-30-40 tona, možda nekad i više, i onda u toku nedelje-dve dana mi to prodajemo, sve sa zavisnosti kako kad, nekad imamo dnevnu prodaju i po 20-ak tona, sve to sad relativno. Ali uglavnom tu šargarepu koju izvadimo smestimo u te hladnjače, tu spuštamo na neku temperaturu oko 4-5 stepeni, trenutno sad. I onda također te hladnjače koristimo i za ovu šargarepu koja se upakuje, koja je spremna za markete ili za izvoz, zavisno ti sad gde ide. Također ta roba, tako oprana, se također stavi u tu hladnjaču, da tu obično prenoći, da se spusti temperatura, kako bi ona zadržala to neke svoje osobine, odnosno ne bi propadala ovom kupcu koje mi prodamo. Rekao bi čovek na osnovu cifara koje pominjemo da begečkim proizvođačima šargarepe teku samo med i mleko. Ali nažalost nije tako. Bilo je ove godine problema i u proizvodnji, ali i u plasmanu. Za ove prve kriva je klimatski luda godina i svetska ekonomska kriza izazvana ratom u Ukrajini. Mi ćemo na kraju godine podvući crtu da vidimo gde smo
Ovo je sad opšti haos. Nastajao, što vi kažete, milijardu problema su nas našli. Znači, počevši od te neke suše u toku jula i avgusta meseca, koje su bile prosto neverovatne. Znači, to se odrazilo na prinos te šargarepe u septembru, krajem septembra meseca, koje smo vadili, koje su preživele u tom nekom nezgodnom trenutku za te biljke, te visoke temperature i suše. Mi smo to navodnjavali, ali džaba navodnjavanje kad su temperature bile preko 40 stepeni Celzijusa. Znači, prosto ne znamo šta da radimo, da li da navodnjavamo ili da li da ne navodnjavamo. Biljka prosto ne funkcioniše na tim temperaturama. Ako damo previše vode, može početi da trune, ako damo premalo vode, ne valja. To se sve odrazilo kao krajnji prinos na tu neku šargarepu u septembru, tu su bili izuzetno niski prinosi. Da sad, evo, sa šargarepu koju sad vadimo, tu možemo reći da su prinosi malo, ne malo, nego povećali su prinosi, i to su neki prinosi koji su standardni za višegodišnji, u više godina koje mi imamo. Da nevolja bude još veća, na sušu se nadovezao i grad, i to krajem septembra, kad mu vreme nije, te su begečki proizvođači šargarepe i tu pretrpeli velike štete. Na sve to pojavila se i oštra konkurencija u izvozu, koje se nisu nadali. Mi smo se iskreno svi nadali da će ova godina biti jako dobra što se tiče cene. Međutim, u velikoj količini se pojavljuje turska šargarepa na svim ovim tržištima gde smo mi bili prisutni. Rumunija, Bugarska, velika količina šargarepe iz Turske se pojavila recimo i u Bosni. To je dosta specifično bilo. Ja ne znam kako se njima isplati, na koju oni cenu prave, pošto svi znamo da sad gorivo jako skočilo i transport je nenormalno poskupio, više nego 100% je transport poskupio, a njima se isplati da iz Turske dovezu šargarepu do ovde. Da li oni imaju neke podsticaje od države, za neke koje sam ja upoznat, nisu toliko veliki koliko bi moglo to da opravda to, njihov transport, ali da li oni imaju od ove godine i od ove korone nešto novo što mi još nismo sa tim upoznati, to ne znam, ali činjenica je da se turska šargarepa bukvalno preplavila tržište na kojima smo se mi našli i mi imamo problem zato da dobijemo onu cenu koja je realno mora da se dobije. Jer mi imamo ogromni problema oko nabavke repromaterijala, cijene se otiče i preko 100%. Neko đubrivo koje smo nabavili pre ove krize po 70 dinara, neka kompleksna đubriva jarina koje mi koristimo recimo na našem gazdinstvu, ono su otišle sad na 150-160 dinara plus PDV. Bukvalno više od 100% su otišla đubriva. Sad očekujemo poskupljenje tih sistema kap po kap, hemije kompletne, gorivo. Evo sad imamo sreću što imamo ovo regresirano, ovo gorivo. To nas donekle drži u životu. Bukvalno svaki dan sipamo oko 200-300 litara goriva. Ali činjenica je da šargarepa mora biti skupa ove godine i ako ne bude skupa, mi ćemo se naći u velikom problemu. I domaći i svetski ekonomisti se slažu da će iduća godina biti godina borbe za prehrambenu sigurnost u kojoj će učestvovati svaka država na planeti. Zbog toga je važno da naši poljoprivrednici u toj bitci dobiju adekvatnu državnu podršku, te smo našeg sagovornika upitali šta bi voleo da novo formirana vlada Srbije uradi kako bi pomogla dalju ekspanziju domaćeg agrara. Pa po mom mišljenju trebala bi država da uvede dodatne subvencije za neke strateški važne proizvode kao što su kukuruz, pšenica i recimo povrtarska kultura krompir. To je bilo pre nešto u pokušaju, ali to bi trebalo drastično veće subvencije da se uvedu za proizvodnju recimo nekih osnovnih sirovina ljudskih. Za nas koji se bavimo malo ovako ozbiljnijom poljoprivredom i nama trebaju neke malo veće mašine i veći traktori, država ne daje subvencije na preko 130 konja, a nama trebaju traktori od 150 do 200 konja, ali dobro, i to ćemo se snaći nekako. Takođe, bi bilo jako dobro da se uvede neki podsticaj za izvoz. To bi bilo izuzetno bitno za nas. Mi bi daleko bili konkurentniji na nekim stranim tržištima kada bi država nama dala subvenciju po, recimo, toni izvezene robe, povrća ili voća ili bilo čega, mi bi onda mogli da damo našu mogli bi da spustimo cenu naše robe i tako da budemo konkurentni sa nekim drugim državama. Jedna stara izreka kaže da čovek pravi planove, a Bog se na to smeje. Pa čak i ako je tako, valja biti ambiciozan i sanjati velike snove. A Đorđe Pavkov od toga ne beši. Okolnosti će odrediti tempo investicija, ali sledeće na redu je veća hladnjača i savremene pakerice.
jagoda, baš dobra. Od sadnice do gajbice. Partner na putu do uspeha. Intersad. Jedinstveni spoj visokog prinosa i dobrog kvaliteta zrna. LG Armstrong. Nikad brže, kvalitetnije i povoljnije. SIP paneli za gradnju montažnih kuća po meri svakoga. Nova tehnika za nove mogućnosti. Genco Home. Proizvodnja termoizolacionih blokova u svim dimenzijama. Brza montaža, laka dogradnja i promjena strukture prostora. Vrhunska izolacija vraća investiciju kroz značajne uštede pri grejanju i hlađenju. Ekološki materijali visoke otpornosti na vatru. Genco kuća putujuća. Mobilni komforni objekti za odmor kraj reka, jezera, mora ili na planinama. Jedan dom za više adresa. Snažan vetar u leđa razvoju turizma. Izmaštajte svoj dom. Ključ u ruke, Genco Home. Stanje u mlečnom govedarstvu iz nedelje u nedelju budi interesovanje javnosti. Od kada je tokom leta nastala nestašica mleka na domaćem tržištu, otkupne cene su skočile. Istina, ne dovoljno imajući u vidu poskupljenje same proizvodnje. Naše ekipe prethodnih nedelja posećuju razne krajeve zemlje i nailazimo na dijametralno suprotna raspoloženja među stočarima od onih koji vide poboljšanje u ovom poslu i koji vide perspektivu u mlečnom govedarstvu, do onih koji se iz dana u dan preispituju da li ima smisla nastavljati sa celim poslom. Ove nedelje smo u Požeškom kraju i pričamo sa vlasnikom jedne od najmodernijih farmi krava u zapadnoj Srbiji, koji ipak pripada ovoj drugoj grupaciji stočara, onoj koja misli da je mlečno govedarstvo postalo neisplativ posao. Godine sankcija danas pamte samo nešto stariji gledaoci. Zaboravljeno je koliko su to bila teška vremena i zašto ljudi u Srbiji generalno misle da ta mera nije opcija ni u kom slučaju. Domaćinstvo Tomić iz Gorobilja kod Požege i te kako se seća tog vremena kada nije bilo ni posla ni para. Zato su sa 3-4 krave 1995. godine krenuli da se bave proizvodnjom mleka sami kako su znali i umeli. Radili su i gradili i uvećavali broj grla. Danas imaju reprezentativnu farmu sa 130 grla koja je ponela sva priznanja koja se dodeljuju u sektoru mlečnog govedarstva. Pitonika dovoljno da imaju, tačno se zna koliko jedna krava ima zapremu pluća, koliko je potrebno vazduha, koliko i tako dalje, onaj kakva ishrana. E sad sve to možete nađete ovdje na poljoprivrednom fakultetu, evo i ovdje bilo gde, i nađete nekoga od tih naših pametnih ljudi kojih ima stvarno puno i nađete neku šemu šta je sve potrebno jednoj kravi da ona vodi svoj život zdravo i bez njega. E sad ima jedan drugi problem. Sve to treba uskladiti sa financijama. Sve to treba, tu je najveći problem. E, tu se mi borimo negde zadnjih 25-6 godina non stop sa tim momentom. Da one budu zdrave, da imaju sve uslove svoje, a da opet to ima neku financijsku opravdanost. Da ne dođemo do momenta da moramo prodamo svake godine po jednu njivu i po jedan traktor da bi dotirali ovdje onaj krave, zato što jednostavno postoje, jel? Tomići su našli neophodnu ravnotežu i dokazali u poslovanju posljednjih više od četvrt veka da umeju vešto da balansiraju, da idu napred, a da ne uđu u financijske probleme. Cene da je neki raniji period bio ipak teži nego ovo vreme danas. Danas imamo te neke druge alate koje možemo koristiti, to su krediti, banke, to tad nije postojalo, jel? Imali smo restrikcije 90. godina struje gdje malo nije imao struje. Pa recimo meni ovdje konkretno u to vreme je bila vezana voda za struju. Ako nemam struje, nemam vode. Evo, imao pumpu za vodu i Bunarsku nije imala tada ovdje gradska voda, sad ima. Onaj. I onda kad nemate 18 sati od 24, a kava jedna popije danas od 60 do 90 litra vode, pa morate ručno to od Bunara da donesete, a imate 10 ili 15 krava, bude problem. A bude napolju minus 20, bude ogroman problem. U tom vremenskom periodu kad sam ja imao manje krava,
mogli smo gubitke nadoknadimo našim fizičkim radom. E sad, na ovaj broj mi to ne možemo, jel? Sad kad bi zašli u taj neki minus, onda bi morao nešto prodajem. Ne bi mogao se baviti sad ti jer nemam želju da propadam. Danas je mnogo toga osavremenjeno, ali jednostavno postoje poslovi koji iziskuju ljudski rad, pa ni mašine, ni automatizovani sistemi ne funkcionišu dok neko ne pritisne dugme. To znači da radni dan traje od jutra do večeri. On počinje negdje od 5 izutra i možda traje do pola 8 sa pranja sistema, 8 prilike. Onda hranjenje do 10, u 10 je doručak, poslije toga onako malo raspremanje i čišćenje, opet oko 12 hranjenje, uveče muža kreće oko 5 i traje do 8 i tako svaki dan. U noć ako se nekad teo i trava mora sustane da obiđe i svaki dan, to je svaki dan, 365 dana i za Božić i za Novu godinu i za Nikoljdan, slavu koju slavimo i za Tako da je to, i to nije sad samo ovo ovdje što vidite, ovo sa strane oko, to treba sve organizovati, spremiti, investirati unaprijed. Šta je sad u ovoj proizvodnji karakteristično, recimo prosječna setva kad krene, mi dajemo novac da sejemo, recimo kukuruz. I taj novac mi tek vidimo za 365 dana, jel? Posle sinje silaža, pa silažu završim u septembru. Sačkaš me, znači u oktobru tu silažu počinje čovjek da koristi. I počinje da uzima taj novac koji je investirao. Ja moram da nađem neku pozitivu u financijskom smislu, neku satisfakciju za sebe i svoj kapital i svoju porodicu, da bi imao smisla što ovo radi. Ako nema smisla, neću ni raditi. Moja je želja bila da ostanemo u ovoj državi, da se ukupimo ovaj sistem i da ovaj sistem nešto promeni, malo da se prilagodi, a i ja da promenim kod sebe i da nađemo neku zajedničku putanju. Tomići su se uvek snalazili i izlazili iz svih nemogućih situacija tokom prethodnih 27 godina. Tako je bilo i posljednjih godina, koje su najviše pogodile farmere koji se bave mlečnim govedarstvom. Mnogo njih je odustalo i propalo, ali sa druge strane, ni jedna mlekara nije stavila ključ u bravu. I zadnjih 50 godina svi se odluče da prerađuju mleko. Niko se ne odluče da muze kravu. Poprljavo, ono se gicne, matne, repom. Probon. Preće onaj da radi u preradi mlijeka za 50-60 hiljada dinara, nego najde u muži za 120, 130 i 150. Neće, pa će i onda bude gospodin čovjek. Sasvim normalno. Ja ne ponižavam nikoga u ovome, ali to je istina. Ne mora da se promijeni. Znači, ako 50 godina svi hoće mlekaru, niko neće kravu. Što nema mlijeka? Nema za to. Ali nije to u Srbiji, to je svugdje u svijetu. E sad je samo pitanje da li ja imam sad viziju da ću ja opstati u narednih 20-30 godina i želju onda da investiram u ovo. Jer ću ja kažem, ma na šta, ma ja ću prodam pola od ovoga, stavim pare u banku ili u stanove, u neki drugi biznis, u neku trgovinu, pa neću s ovim da se bavim, više mi dosadi da ja se borim protiv vetrenjača. Znaš, lepo je se boriti protiv vetrenjača u mladosti, ali kad dođe čovjek u srednje godine, kako kažu, prokockati mladost bude uvek zanimljivo. Ali srednje godine prokockati uvek bude kobno. Ja ne želim taj da budem koji će srednje godine prokockati. S druge strane, naš sagovornik nema problem sa mlekarom koja od njega otkupljuje mleko. Naprotiv, u pitanju je odnos koji je prerastao u jednu pozitivnu tradiciju, u nešto više od poslovnog odnosa. Ja sarađujem sa Moravicom iz Arilja. To su stvarno fenomenalni ljudi, porodica predivna. Bio je pokojni Novak, pa sad Nešo. Jednostavno ima ime i prezime iza te mlekare, postoji vlasnik. S kojim se ja čujem jednom godišnje, jednom u 2-3 godine. Stvarno nema razloga da mi nešto previše komuniciramo i ako ima neki problemčić, mi to rešimo za 3 sekunde razgovora. Korektna saradnja. Nema dalje, ja ne mogu ništa loše za njih da kažem, ima i više takvih. Uvek je bilo, kad su imali oni viškove neke mleka, pa
uvek sam imao korektnu saradnju. Ali ja, eto, mogu da kažem, izvučen zaključak, da je to zato što ima ime i prezime iza te moje karijere. Ima čovjek, privatno, koji se bori isto kao i ja. Možda i više i bolje, ne znam, neću da sad ja stavljam paralelu između mene i njega. Ja se borim na svoj način za sebe, on za sebe i mi nalazimo zajednički interes i sarađujemo. Todor, kao i sve njegove kolege, sam priprema hranu za farmu, delimično sa sopstvene zemlje, a delimično sa one koji je uzeo zakup i u svemu tome vidi jedan širi problem koji je retko ko do sada pomenuo. Većina ovdje zemljišta se vodi na nekim pokojnim, koji su umrli 500 godina. Niti je narod, niti je katastar vodio o tome računa. Zemljišta su usitnjena, veoma. Za tu treba se dogodi prirodno ukrupljavanje zemljišta. Ne može ništa vještački. A ne može se dogodi kad se, kad nema vlasnika. Imaju neki nasljednici koji bi možda to izdao i potkirio i ja ne mogu to zvanično da se pojavim pred državom, da me prepozna da ja obrađujem sa 60-70 hektara zemlje. Ja pred državom, kad mi neko zvanično godio moje podatke, obrađujem tamo 15-20 hektara. A realno obrađujem 60-70. Recimo, u tome koliko sam ja uspio da ispratim, je Hrvatska imala problem i zbog toga je njena privreda i propala. Ja ne znam kako mi to nismo vidjeli, nismo uzeli da kao društvo pritegnemo i taj katastar i taj narod da to mora da reši. Jer sad neće ni Evropska unija da uloži neki novac ako ne vidi mene da ja obrađujem 60 hektara. Odem da subvencionisani traktor da kupim, kaže ti traktor do 100 konja možeš da kupiš ako obrađuješ ovoliko zemlje. Ako obrađuješ ovoliko može 30 konja, ne znam. I onda ja sad konkurišem, što će meni traktor od 50 konja, ne treba. Onda digneš ruke od toga. Zbog tih problema. Iz momenta ne možeš da uzmeš taj od IPARD-a ili od ovoga ili od onoga. I pored brojnih problema i nekih ukorenjenih nelogičnosti u funkcionisanju kompletnog sistema koji dotiče farmere, naš domaćin nalazi neke pozitivne primere, gaji optimizam i smatra da je uspeo u najvažnijoj stvari. Uspeo sam da ostanem i da opstanem u Srbiji državi. Većina ljudi koji su imali svoju viziju, a mojih godina su otišli su da je ostvaruju u nekoj drugoj državi. Tu sam presrećan. Ja imam troje dece, tri ćerke. Sve tri sam od malena vaspitavao da nekako pokušaju da ovdje u ovoj državi nađu onaj neki smisao za život i za opstanak. Onda sam se borio da to bude lepo, da bude pristojno, snimio. Nije ovdje imalo tate 95. ni asfalta, ni... Pa samo ja moju decu moram da stavim u auto, vozim do grada, da im tamo stavim rovere na noge, da se one vozikaju. Pa mi je bio životni san da taj put se negdje asfaltira. Pa da te sve komšije poseču taj korov pored puta, da ne bude ono vrbice i bagrenje, da ne može se prođe kamionom. I stvari su se pomerile. Zahvaljujući i meni i mojim komšijama, ja to vidim. I politici, i svim tim zajedno politici. Sve je to država. Sve je to država. Tako da imam neku nadu. Mada, ja sa 19-20 godina sam se bunio protiv svake političke odluke. Ja sad ne vidim tu decu sa 18-19 godina da imaju tu neku buntovničku pesmu, da ti pravnici sa pravnog fakulteta štrajkuju, da ti ekonomisti budući vide neki zakon da nije dobar. Nemoguće da je sve dobro. Ko radi, on greši. Mora da ima nešto loše, jel? Ali niko se ne buni. Mora, ne može nešto dobro da se izrodi nakon samo sebe. Moraš da se boriš. Ta želja za promjenama to me ostavio ovdje i to mi daje podstreka. I vidim pomake. I vidim pomake. Ja sam optimista. Ja sam optimista. Političari, o njima ne treba pričati. Meni je država i kad je bio i Milošević i kad je bio, ne znam, i demokrate i naprednjaci, i sve je to meni država. Sve su to prolazni ljudi, bit će, neko će činiti više, neko manje za državu, neko dobrog, neko lošeg. Oni će proći, bit će takvi upamćeni za sebe, a ja ću upamćen biti za sebe. U borbi za moj opstanak. Borim za sebe, borim se znači za decu i za državu.
Emisiju Farma proizvodimo već 22. godinu. Snimili smo i predstavili vam gotovo 1100 epizoda i bili smo ubeđeni da smo što se tiče poljoprivrede u Srbiji videli sve. A onda smo se zatekli u Ljigu na zasadu borovnice porodice Žutić i zabeležili nešto što nikada pre nismo. Baš zbog toga i vama preporučujemo da pogledate narednu reportažu. Pre nego što bilo šta progovorimo o zasadu borovnice porodice Žutić, preporučujemo da bar na kratko pogledate ovu plantažu. Da bi uočili ono što ovaj voćni zasad izdvaja od drugih, uvereni smo, svima je dovoljan već prvi pogled. Naime, uobičajeno da su plantaže voćarima proizvodni pogoni i da svi pažnju ponajviše posvećuju sprovođenju tehnologije, koja za cilj ima postizanje maksimalnih rezultata u berbi. Estetika imanja nikada se u razgovorima sa voćarima nije nametala kao tema od posebne važnosti. U slučaju plantaže Žutić nadomak Ljiga, baš to, estetika, prvi je utisak. Jednostavno, iako biljke polako završavaju vegetaciju, a to je vreme kada umorni voćarima obično pada radni entuzijazam, ova borovnica je utegnuta pod konac. Sav očigledno veliki trud da se zasad održava u ovakvom stanju svedoči da vlasnici ovde ne sabiraju samo profit. Što bi rekli savremenim rečnikom, dva u jedan. Osim proizvodnje, stvorili su i kutak koji im hrani i oči i dušu i daruje mir, ono čega su u prethodnoj karijeri ponajmanje imali. Nije ni čudo, jer profesionalno su vezani za beleženje dešavanja koje se svrstavaju među najbučnije za srpske svadbe. Mnogo je stvari o kojima kada živiš u urbanoj sredini ne razmišljaš, ni o košenju, ni o navodnjavanju, ni o vremenskim nepogodama, prosto drugačiji je život. Daleko od toga da to ne prija. Dok si mlad, možda razmišljaš o boljim kolima, većem stanu, ne znam čemu, ali isto tako kako stariš, gledaš nekako da nađeš neki mir. A priroda je ono što ti pruža zaista mir i kompletno ovaj posao, ako se njemu posvetiš da malo i živiš sa prirodom, može da pruži itekako mir. Pošto se vlada smo prvi opčinjavajući utisak, sa pitanja estetike, uživanja u panorami koju su stvorili, sa Žutićima prozbori smo onome ipak važnije, bar poslovno. Naime, iako borovnicu kao još uvek možemo reći novu voćnu vrstu na našim prostorima, bije glas da je ekstremno profitabilna u plantažnoj proizvodnji, svedoci smo da je previše zasada širom Srbije koji nisu opravdali očekivanje investitora. U obilju razloga, za to Saša izdvaja one od kojih počinje većina problema. Problem je kod tih malih plantaža što ne mogu agrotehniku da dovedu na taj nivo, prosto preskupa je, da kažem, po hektaru. Morate da imate bar 2-3 hektara da bi mogli da investirate u te neke stvari, da bi to bilo rentabilno. To je problem malih plantaža. Problem velikih plantaža je što, znate sami kako je ono, tuđa ruka svrab ne češe, to je prosto tako. Ne možete da nađete dovoljno radnika, ne možete kvalitetno da propratite sve to, e to je problem velikih plantaža. Znamo dosta ljudi koji imaju i velike i male plantaže i koji stvarno ne funkcionišu kako treba. Mi smo došli dotle da je to jedan začarani krug trgovaca koji vam priča jedne slatke priče, koji vam priča o ogromnim prinosima, ogromnim cenama, o lakoj proizvodnji i onda čovek kada uđe, kada uloži velike, da kažem, pare u te zasade, onda nakon nekog vremena vidi da to zaista nije tako i tu počinju ozbiljne probleme i mnogi ljudi odustaju od tih zasada. U suštini, jako je bitno da se čovjek srodi sa prirodom, sa biljkama i da nauči da prati te biljke, da prepoznaje probleme, da vidi šta je treba toj biljci u tom trenutku, a da se ne lažemo, borovnica je jedna biljka koja je izuzetno kompleksna. Nije džaba borovnica kao plod toliko skupa. Ona da može na lakši način da se proizvede, bila bi košljiva. Iako su danas u poziciji da realnije sagledaju stanje u srpskoj proizvodnji plantažne borovnice, ovi urbani farmeri ističu da do skora to oni sami nisu mogli da uoče, uprkos tome što su pažljivo i strpljivo pravili prve korake u voćarskoj proizvodnji.
Pa to definitivno nije bio lak put. Mi smo i pre zasnivanja ove plantaže intenzivno obilazili plantaže, pričali sa ljudima na terenu, sa agronomima, sa raznoraznim, da kažem, ljudima u struci. I kada smo ulazili u to, mislili smo da stvarno mnogo znamo. Međutim, onda smo videli da smo napravili sijaset krupnih, u suštini, grešaka koje su nas koštale. Međutim, ovo je sada već treća godina proizvodnje, četvrta godina, da kažem, kako smo mi kupili ovo imanje i kako smo od nule, da kažem, napravili nešto. I sada smo mi već svoji na svome. Na putu do ove bezbrižnije faze, žutići su morali da nauče mnogo toga. Nažalost, uglavnom, na vlastitom iskustvu. Najkrupnija prepreka nam je bio jedna firma s kojima smo imali izuzetno loše iskustvo. Nam je cela ova plantaža bila posađena u vreće od agrotekstila, za koje su nam oni dali neku garanciju. Te vreće su se bukvalno raspale nakon godinu dana, nakon nepunih godinu dana. I vreće i agrotekstil na kojima stoje borovnice. Nas je samo presađivanje ove plantaže koštalo nekih 40.000 evra i da ne pričam koja je to muka, da kažem, presaditi već ono gotovu plantažu. U suštini, trgovci nam plasiraju priču da je to laka proizvodnja, da se sve to preko aplikacije, preko navodnjavanja, preko telefona, da nema mnogo posla, međutim nije to tako. To je jedna živa biljka koju vi morate svakodnevno da pratite, da naučite njenu fiziologiju, razno razne procese i kada čovek nakon nekoliko godina, da kažem, savlada te neke stvari, onda to ide potpuno drugim tokom. Svakako jedan od preduslova zašto su namere da se uspostavi proizvodnja borovnice u Srbiji prečesto izrastale u preterano adrenalinske avanture, leži i u činjenici da se ovoga posla tradicionalni poljoprivrednici gotovo nisu prihvatali. Naime, za brzi rast ovih zasada zaslužni su ljudi koji su kapitale stekli uglavnom daleko od sela, ili kako bi ih danas nazvali jednim imenom, investitori u poljoprivredu. Ima još jedna stvar koja je onako dosta karakteristična za Srbiju, a to je da su mnogi investitori ušli u proizvodnju borovnice i prosto se prema svojim zasadima ponašaju kao da su zasadili novac. Znači, neće novac izrasti ako se ti ne posvetiš tim biljkama. Nije to posao od mesec dana berbe kao što mnogi predstavljaju. Ti tu moraš biti 4 do 5 dana nedeljno. Ako nemaš vremena, prosto nemoj da ulaziš u taj posao. Proizvodnja na otvorenom je dosta teška. Svi imamo protivgradne mreže. U nekom drugom klimatu taj problem nemaju jer nemaju grad. Voda vrlo često nije odgovarajućeg kvaliteta. Vi je imate možda dovoljno, ali ona nije pogodna za borovnicu. I mnogo ljudi uđe neinformisano i sa pričom, a dobro, to je lako, preradom ćemo, sve će to da se dotera, a onda u stvari shvatite da je to jedna prazna priča. Za razliku od tih praznih priča, protekle godine žutići su svoju napunili skupo plaćenom suštinom. Ono što je za njih najvažnije saznanje jeste da je borovnica biljka princeza, biljka koja traži veliku preciznost i ogromnu posvećenost. Ona je kod nas dobra samo iz tog razloga što stiže u dobro vreme. Što u to vreme kada nama stiže borovnica u Srbiji, nema je konzumne borovnice u Evropi. I iz tog razloga smo mi ušli u te proizvodnje. Međutim, mi nemamo zemlju koja je odgovarajuća za borovnicu. Moramo da koristimo substrate, moramo da koristimo vrlo složena, da kažem, ono sisteme navodnjavanja, prihrane, zaštite itd. I mi toj borovnici stvarno moramo da titramo. Evo, kod nas je ceo zasad u saksijama. To je kao da imate 1000 bolesnika na infuziji. Znači, tu nema greška. I vi da bi uspešno, da kažem, izneli jednu proizvodnju, vi morate da imate i savremene agrotehničke mere, i dobru mehanizaciju, znači i objekte. U suštini morate i sebi, i biljkama, i ljudima, da kažem, da pružite dobre uslove da bi to funkcionisalo. Umeđu vremenu, od trenutka kada su nastale prve plantaže borovnice u Srbiji, u mnogome su se promenili i tržišni uslovi. Vremena kada se ostvarivao nestvarni profit, koji je po najviše mnoge uvukao u ovu agrarnu priču, po svemu sudeći, trajno su ostala za nama. Mi smo prvi rod prodavali 2020. godine, kad nam je prosek bio znatno iznad 5 eura. Prošle godine smo bili oko 5 eura, ove godine ja ne znam da li je iko preko 4 evra izvuku prosek. Ove godine je drastično pala cena borovnice, a svi inputi su drastično porasli, i prihrana, i zaštita, i dnevnice radnicima. Međutim, taj pad očekivanih profita nije sve jednako pogodio.
Iako je nivo otkupne cene nezaobilazan činilac jednačine uspešnosti, za žutiće drugi činilac iste jednačine, visok rod, mnogo važniji, sva njihova nastojanja usmerene su ka tome. I to je razlog zašto su na ovoj plantaži istinski zadovoljni efektima koje su postigli ove godine. Mi smo ove godine ušli u pun rod i čak smo imali i više nego što smo očekivali. E, to je ta razlika, što ako se površno bavite proizvodnjom, imat ćete daleko manje nego što očekujete. Daj Bože da ćete imati za pokrivanje troškova. Međutim, niko nije ušao u ovolike, kako se zove, investicije da bi možda pokrio troškove. Svi tu očekuju neku zaradu. Tako da mi smo količinom koju smo ove godine ubrali stvarno jako zadovoljni i ona je kompenzovala nešto nižu, da kažem, cenu. Međutim, u globalu mi smo jako zadovoljni, tako da ukoliko ostane ova neka cena, to će biti sasvim zadovoljavajuće. Da ne bi bilo nekakve zabune, ovi niški voćari do uspeha nisu stigli zahvaljujući sticaju srećnih okolnosti. Naime, s obzirom da su u ceo projekat ušli sa mnogo promišljenja, od početka su svoje nepoznavanje zakonitosti poljoprivredne proizvodnje smatrali najtanjom, najrizičnijom karikom lanca uspeha koji su nastojali da iskuju. Baš zbog toga, rešenje nisu tražili po internetu, nego su uspostavili saradnju sa stručnjacima koji već imaju rezultate iza sebe. Većina investitora nema nikakvo ili nedovoljno znanje o poljoprivredi. Mi konkretno nismo imali nikakva znanja. Ok, vremenom se uči, non stop se nešto novo pojavljuje, ali ne možete vi samouki da budete bar sa nekim koji je završio fakultet i koji to radi svaki dan. Velika podrška su nam i saradnici sa strane. Mi od početka imamo podršku firme Agromarket, s druge strane imamo agronoma koji nam dolazi iz zadruge Delatero. Sa svima njima sarađujemo usko, razmenjujemo iskustva, mislim. Ne može vama agronom doći sa čarobnim štapićem i za dva sata sve videti na vašoj plantaži. Fizički ne može da obiđe celu plantažu, možda će nešto propustiti. Znači, vi ste tu da što kompletniju informaciju date svom stručnom saradniku, na šta da obrati pažnju, da prođete s njim, da porazgovarate, da prosto dođete do zajedničkog rešenja, a ne da očekujete da sve vaše probleme neko eksterno rešava. S obzirom na do sada postignuto, kao i na to da im je veliki deo imanja i danas zatravljen, logično je pretpostaviti da će ova plantaža borovnica dalje narastati. Ipak iz više razloga sa time žutići neće da žure. Zašto? Ovome definitivno nije kraj. Mi smo ovde podigli nekih, ajde kažem, 2,5 hektara zasada i planiramo još otprilike toliko, ali ćemo definitivno da sačekamo godinu, dve malo da odmorimo od ovih početnih stresova, da kažem, i muka. Ali definitivno ćemo saditi, da kažem, ostatak. Druga stvar, mi još uvek, ovo je neka relativno nova proizvodnja, mi još uvek ne znamo koliko godina će ove borovnice sa aksijama da traju. Da li će to biti 10 godina, da li će to biti 15 godina, vidjet ćemo. I u suštini pametno je podeliti imanje na neka dva bloka i otprilike nakon 6, 7, 8 godina saditi na izmenično blokove da bi stalno bili u nekom onako vrhunskom rodu, da je maksimalno iskorišćenje tog zasada. Na kraju, ako sve do sada rečeno nije bilo dovoljno da svi koji nameravaju da se upuste u isti izazov, ne zastanu i zamisle se na tim da li je baš borovnica projekat za njih. Milena je sublimirala priču o tome čega se investitori bez iskustva u poljoprivredi moraju čuvati. Na prodavce. Pre svega na prodavce i na slatkorečive priče, 6, 7, 10 kilograma po žbunu, 7, 8 eura, aplikacije, sve ćeš ti to preko telefona, mislim, pustit ćeš ti fizički navodnjavanje da ide preko telefona, to nije sporno, ali možda imaš neki kvar i to ide u polje, mislim, možda biljka ne dobija ništa. Čim krene bilo kakva slatka priča, nebitno da li je borovnica ili bilo šta drugo u poslu, bežite od takvih ljudi. Druga stvar koju svako može da uradi, obiđite što više plantaže, razgovarajte sa što više ljudi, potrošite godinu, dve na neko istraživanje, mnogo bolje nego da posle ispravljate greške narednih 5 godina. I budite realni. Budite realni da li imate uopšte vremena za bilo kakvu proizvodnju, da li ste spremni da svoj radni dan proširite na 20 sati kad je potrebno,
Da li ste spremni da komociju života u gradu zamenite sa dobrim delom godine da živite na selu? Posle 4 godine, ovi marljivi, promišljeni ljudi počeli su da otplaćuju nemale investicije u ovaj projekat. Što se nas tiče, oni su stvorili verovatno najlepši voćni zasad u Srbiji. Što se njih tiče, reklo bi se da su zadovoljni i da su ulaganja počela da se isplaćuju. Kada je pak reč o duševnom miru za kojim su tragali, reklo bi se da su ga definitivno pronašli. Ipak, iskustvo je, kažu ono, najdragocenije što su stekli. Definitivno, sada bi radili mnoge stvari potpuno na neki drugi način. Uštedilo bi nam i para, i živaca, i vremena, to definitivno. Ali to je tako u svakom poslu, prosto morate da imate neko iskustvo. A znate kako kažu, svaka dobra škola je skupa, tako da... Da, nismo imali baš dobre škole. Dobru školu završili, tako da nadamo se da će biti mnogo manje problema. Iako je neko iz ove priče stekao utisak da previše problema i neizvesnosti prati projekat razvoja plantažnog gajenja borovnice, valja napomenuti da je naravučenje da u ovaj biznis, kao u ostalom i u svaki drugi, samo treba ući promišljeno i sa mnogo informacija. A što se tiče toga treba li gajiti borovnicu u Srbiji, žutići su u tome isključili. Mi smo sad stvarno zadovoljni kako to funkcioniše, baš smo onako svoji na svome i ovo nam izuzetno prija. Osim što je, da kažem, posao, stvarno nam je prija taj posao. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Farma. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.